Stanko Nimčević je predsjednik invalida rada grada Subotice sa nama u gostima i on nam zaista donosi jedne lepe novosti, pogotovo za naše seniore kojima je pomoć i zaista i najpotrebnije. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Kako ste? Dobro je, evo, bio danas malo u Zrenjaninu, stigao, pa evo. Vrlo ste aktivni. Vrlo ste aktivni. Takvo je vreme da treba biti aktivni. Što se tiče udruženja invalida rada grada Subotice, šta vi to nudite lepog? Pa vidite ovako, ja sam već bio par puta ovakvim dobrim emisijama koje nam vi mnogo pomognete. Hvala puno. I unapred se uvijek zahvaljujem. Ja bi danas moram biti veoma precizan. Dobro. Zašto to hoću da kažem? Mi, naš pravni program, što sam ja rekao, oko ti nabavki, to teče sve, ono ne bi ponavlja, ugalj, drvo, šećer, ulje, brašno i tako da je. E sada, da bi mi bili reprezentativni, ne samo Subotice, nego uopšte Vojvodina, da imamo članova više, da bi imali dobili jednog delegata i u Srbiji, u penzijskom, mi radimo na tome da smo tražili projektom Saveza invalida rada Vojvodine neke paketiće da bi ipak neko, ko je naš član, da dobije neki poklončić, kako bi ja to rekao. I da onako sreću, zadovoljstvo me je da je taj projekat uspeo na nivou pokrajine, Saveza invalida rada Vojvodine, i da su to paketi, to nisu socijalni paketi, da sad mi delimo. Subotice i Zajenici su dobili po 300 paketa. Sve ove manje organizacije su dobili manje, što je i normalno. Mi smo taj kriterijum donijeli ovako u našoj organizaciji, kao i ostali. Ipak smo mi to na nivou odbora pokrajine nekako se iskristalisali koje je najbolje, kako je najbolje. Sve uvijek je bio human po meni, sigurno, i što im iza toga. Ja sam predložio da se ovako donese jedna odluka na nivou pokrajine, da svaki predsednik svoje organizacije, svoje aktiviste, koje danima radu džabe, sprovode sve ove aktivnosti koje sam malo rekao, nabavke, nenabavke i tako dalje, i sa njihovim par članova, ovo govori o članovima, jer ovde samo mogu da uživaju ovo članstvo, po statutu članstva. E sada, i tamo sam, pošto je 150 paketa otišlo u 27 mesnih aktiva koje su aktive, ali i ti predsednici su dobili zadatak da svi oni koji su aktivni da imaju primanja ispod 20.000. To nije, plati članak, pošto dobiti paket. Moram da me dobro razumiju članovi, jer neko će kazi, pa ja sam platio, to je... Ne znači da neće kroz mesec, dva dana biti ponovo 200 paketa ili nešto drugo. Tako je. Krenuli smo u neku takvu aktivnost koja, ja verim da će doneti veliko zeleno svetlo. Po meni. Da. I pošto ostalo je 150 paketa, ja informišem naše invalidske penzionere. Pazite, oni koji imaju ispod 20.000, znači 15, 16, 17, 18, ja to neću gledati da li je 1.000 više, 1.000 manje. Ko dođe do kraja juli da plati svoje obaveze članarino, jer ja možem samo članu da dam, taj će dobiti jedan poklon paket. Znači do kraja juna ste rekli? Do kraja juna. Dobro. Dao sam jedan prostor. Zašto sam to dao? Zato što je sad prošla već penzija, pa dolazi drugi deo penzije. Ja hoću sve najbolje da bi uradio, da i njima pospešim, a sigurno će biti prezadovoljni. Hoću još jedno podvučiti. Neka nemaju se reki od naših koji su plaćali članarinu, pa kao i mi smo plaćali. Ovo je sad jedan manji kontingent, ovo nije Crveni krst, da ne su ti neko loše. Ali prvo smo uradili aktivisti koji stvarno besplatno rade i tako dalje, i njima, isto invalidima koji njih pomažu, ali sa tim primanjima, ono, ispod. Kod aktiviste nisam gledao. Da. Da li ima 22, 3, to nisam gledao. Ali od drugi sam tako uradio. Tako da je to jedna prava informacija. I ako plate članarinu, znači, to je ta rasta reprezentativnost na nivou Vojvodine, da bi vi možda u sledećoj godini imali Vojvodina, jednog naših delegata, koji kad se nešto donose odluke, kažemo svoje reči. I da pospješimo samo boljitak svim invalidima, svim penzionerima. Mislim, invalidskim penzionerima. To je da me tako shvate. Ne da ispadne, Stanko deli, ne. Savez deli na nivou mene, koji sam momentalno sada. Znači, još imam oko 150 paketa.
ko do kraja jura dođe, ali samo ovaj, to je kriterijum. Recimo, da li je 13, 15, 16, 17, 18, ali i invalidski penzioneri. Zato jer imaju dosta starosti koji su imali manje staža, dočekali godine, pa su dobili najnižu penziju, 13.000. Razumete me? Da. Ja bi da mogu da imam bar 1.000 paketa, svima dao. Mi ne prodajemo pakete, ali moram po statutu da dobije članovi. A sam na ono kriterijom da oni koji su bar ipak, taj paket je veoma vredan. Da. Neću da kažem šta je, nije pokvarljiv. Da. Ne, roba je više jedna stvarno za domaćinstvo. Zašto to kažem? Iako budu članovi, iako plate, svi, slažem se, unazad godina, opalo je jako članstvo, a ne da naši članovi nisu teli plaćali, nego ova situacija, vidite, ove penzije, život malih, sa tim malim primanjima, obaveze, zimsko vreme i tako dalje, i ljudi ne plaćaju članovi. E sad, koliko bi platio 500 dinara za godinu dana, ovaj paket je možda i 2 i 2,5 hiljade. Da, evo ovako sam odmah da... To sam htio da naravno, tako podvučem, da naravno, ne bi ispala ovaj... A evo odmah sad još jednom da pojednostavimo. Znači, u pitanju su invalidi, penzionerski invalidi, je li tako? Invalidski penzioneri, da. Druga stvar je oni koji plaćaju članarinu i da plate do kraja juna, je li tako? Ne bih tako rekao. Ajde onda još jednom. Svi oni koji su plaćali, ima dosta ljudi koji su plaćali. To je to. To, ali sad ne bi bio bumerang da kažem, e sad onaj može neko dojeti. Ovdje je donešen, ja sam podelio na 20, ima 33, ali 27 aktivnih naših predsjednika koji rade, dobili su jedan takav paket, s tim što svoje vreme slobodno potroše za naše sve ove aktivnosti. I rekao sam, svaki po veličini, po 3, 4, 5 takvi da oni pronađu. Da. To smo uradili. Da. E sad ja kažem, ko do kraja juna dođe, od ovih sa malih primanjima. Da. Sa malih primanjima, što ne znači da ćemo u augustu opet imati nešto drugo. A da je to 1.000 paketa, onda bi ja rekao, e, molim vas, to je to. Ali ovo je malo, pa ipak oni najmanji, ako žele, ako dođu. Ne ako plaćaju, da budu. Naravno. Ja statutarno moram da kažem, ne možem da kažem član ako neko ne izmiri svoj član. Jer shvatate, da moram opravdati. Da. Jer sve ja to moram prikazati. Zašto? Ja na sve te članove, kada se uplati, plaćam na pola godine i na kraju godine kotizaciju od te članarine 10% pokrajine. Znači, to se sve proverava. To ne može da se skrije. E sad, na kraju, to je to. Zato kad podlačim, precizan sam, ne da kaže Stanko dajao, ne. To je znači ono što sam rekao. Zašto to kažem? Svi naši članovi, moram da kažem, vi dobro znate da sam se javajte pričao šta sve radim, ne samo na pričao šta sve radim, nego smo odradili svega i svašta. E sad je ova novina, ta zadruga, zanatska zadruga, što sam prošli put bio. Ona je krela u aktivu. Već su ljudi, naši članovi, počeli da tu mogu i starosni penzioneri koji su članovi sindikata, da se svi penzioneri uključuju tu zanatsku zadrugu. Preko nas. Da. Znači, popravka kuće, zidanje, vodovod, sve što postoji od struje, svi majstorici uključeni kod tog naših poslodavca, koji je stvarno jedan ozbiljan čovjek koji ima svoj pečat, koji ima svoju radnju. Tako da, onda znate da imamo usluge popravke bele tehnike, znate da imamo zubnu ambulantu, sporazum sa zubnom ambulantom, onda imamo naočare, pa sve ostale ove. E sad dolaze ovi godišnji odbori, da završim. I oko tog ćemo sad razmotati šta možemo da uradimo, da negdje napravimo neki ugovor, da bi mogli nekako bar jedan, dva autobusa da odu na otplatu u neku banju. To nam je sad neki prioritetni zadatak. Još i da završim. Savez invalida rada Vojvodine sa mnom zajedno, sam ja tamo član, donio je odluku prva prednost nam je da radimo na tome da svi delimični invalidski penzioneri koji su na SIZ-u, gdje mi imamo oko 200, a imaju 6.000 i nešto, to sam već rekao, da u ovoj godini, ako bi uspali sa tim amandmanima, da vlada, imala je uvijek vlada sluha. Što je sad nova vlada, novi odmoreni ljudi, i uvijek su imali sluha za ovakve organizacije i slične, da bi nekako smanjili
da se neki ljudi dodu u penziju. Možda im nešto fali, ali da donesemo neki bonus, neku varijantu sa vladom, jer ti ljudi su na šizu, dobije svega od 14 do 15 hiljada, ne ide im staž, moraju čekati sudbinu, starost, da li će je doživjeti ili neće, da bi očeli u penziju. Znači, to nam je isto jedan prioritet da to uradimo. Znači, biti kod vas član nije nekorisno, nego je samo korisno. Da, ja da. Se zahvaljujem, zato sam to rekao da obelodanim, ali da me shvate dobro svi moji invalidi, da samo ovako, na ovakav način se može. E to nije da kaže, socijala, ne. Da. Stanko, puno vam hvala, biće da je zaista doći opet u moju emisiju kada bude bilo, naravno, kao i uvijek, vi ste vrlo rado i viđeni gost kod nas i zaista uvijek, eto, za te seniore naše uradite i radite zaista svako dobro. Puno vam hvala, vidimo se drugom prilikom. Hvala. Nema na čemu. Dobro, da prove dobro godišnje. Hvala puno, također, hvala vam.